dan šta da radiš u petak večer? Stand-up komedija, komedija s nogu, dečje pozorište u 8 uveče. Matori, čekaj, slušaj, petak u 8 sati uveče, 24. da sada. Ma ja sam nastupam normalno. Petak u 8 sati, dečje pozorište, komedija s nogu, ja nastupam. Ja sam! Da, 200 kinti ulazim, ja sam nastupam. Dobro, doći će i Peđa Bajović, regionalni komičar, da. Ali njegov program je samo sat i po. Pa dobro, moje 15 minuta. Pauze. 200 dinara, da, 24. petak. Dečije pozorište. Peđa Bajović i ja, malo.